Nikola Tomić, Valjevac koji se bavio animacijom, napravio je jedan od najpoznatijih klipova na YouTube-u, Pilići. Srpska verzija Pilića ima oko 17 miliona pregleda. Nikola nam otkriva kako je došao na ideju da uradi ovako zanimljivu animaciju. Pilići kao projekat su ideja Nenada Hrnjaka, to je čovjek koji stoji iza svega toga. On je napravio igricu za Facebook i njegova primarna ideja je bila da se ta igrica napravi na svim mogućim tabletima, na PC računarima, na Mac-ovima i tako dalje. Međutim, od te ideje nije mnogo se pomaklo, tako da je on u stvari uložio svu energiju da napravi igricu za Facebook. Onda mu je trebala reklama i čuo je da ja radim animacije i pozvao me na razgovor i rekao mi kao hoću ja da uradim nešto, šta god želim po svojoj volju. Imam znači nacrtane piliće, smisli nešto, napravi, odsviraj, pustit ćemo. Ja sam recimo razmišljao 2-3 dana i jedno jutro sam uhvatio sebe kako pokodačem u mikrofon i ja sam napravio bukvalno pesmu Pilići od svog glasa. Znači bas je bio moj glas, pokodakanje je bio akord i tako redom i na kraju smo došli do neke pesme koja je bila jako simpatična i smešna. Da bi na kraju pristupio izradi animacije. Izrada animacije trajala oko mesec i po dana i od samog početka imala je zapanjujući broj pregleda. Urađena je i engleska verzija na kojoj je pevala Jelena Kovačević. Ubrzo rodila se ideja za sljedeću animaciju. Sve što je ozbiljno ne prolazi i onda sam ja rešio da pravim nešto što je prilično neozbiljno i vrlo zabavno. Ne sme da bude bolesno, može do nekih granica i onda sam uradio, da kažem, sljedeći zanimljiv video, to je Mama voli bebu, koji sad skoro već ima 2,5 miliona pogleda, možda skoro 3, gde smo napravili porodični video gde ja, moja žena i kuca ljuljamo bebu. To morate pogledati, ko nije video, to ima jako puno pogleda i naravno sva muzika, sva animacija, sve što vidite sam ja radio ručno i gledajući publiku i kako to na kraju je prošlo, mislim da je prošlo odlično. Nameće se pitanje da li od kreativnosti može da se zarađuje. Može i tekako dobro da se živi, prvenstveno zato što se pojavljuju reklame na samom videu i te reklame YouTube plaća, uzima svoj deo kolača, šalje producentima i šalje nama koji smo autori muzike. Sad, da bi se dobro zaradilo, pesma mora da bude u neku ruku hit. Znači, pesme koje imaju po 5-6 hiljada pogleda, to nažalost ne prolaze za reklamiranje. Znači, pesma mora da ima minimalno 100 hiljada pogleda da bi se ušlo u taj neki krug gde se pojavljuju razne reklame. Sad, ljudi me pitaju zašto se ne uozbiljim i kad ću da pravim nešto ozbiljno i da radim nešto što stvarno, ja kažem, dobro, molim te, ćuti, pošto ne znaš da ovo donosi velike pare, a ozbiljno ne donosi ništa. Znači, kad poredimo moje ozbiljne videe koje sam radio za sebe, pa tu nemam ni 50.000 pogleda sve ukupno, a ovde zna se. Međutim, u našoj državi ne ide sve baš lako. Svakako, znači biti Srbin je stvari jedno veliko prokletstvo. Reklame o kojima pričamo, njih su uključili Nemci. Sem Nemaca postoje druge kuće izdavačke koje to rade. Oni uzimaju od 30 do 70% zarade. Nekom srećom su Nemci uzimali samo 30%. Onda, na 100% zarade, YouTube uzima 50%, što je logično, pošto YouTube i Google su povezani, oni zajedno dele reklame. Od tih 50%, nek to bude sad da kažem 100%, 30% uzima nemačka firma koja uključuje reklame, onda 10% uzimaju zato što šalju u Srbiju, recimo da smo Hrvatska uzimali bi 0%. I od 3 do 6% uzimaju domaće banke. Tako da meni ostaje nešto sitno, ali opet sasvim dovoljno za opušten život. Pa ne znam, od 18 do 25% sve zavisi, ali s obzirom da planiram da uskoro odem odavde, bit će mnogo bolje. Nikola svoju budućnost vidi van granica Srbije, jer jedino tako može adekvatno da naplati svoj rad.
Nama ostaje samo da se nadamo da će se obezbediti uslovi Nikoli i drugim talentovanim mladim ljudima da rade, zarađuju i ostanu u našoj zemlji. Šta me gledaš? Gasi svetlo.